Poštovani gledoci Humane televizije Plus Lapovo, dobar dan i dobrodošli na, ja mogu da kažem, na jedan lep session koji će trajati onoliko koliko će trajati, a vidjet ćete sami da će to da bude samo plus za sve građane opštine Batočina i mogu da kažem cijelog ovog regiona i drugih ljudi. Naš dragi prijatelj i naš dragi predsjednik, ako tako mogu da kažem, opštine Batočina, gospodin Zdravko Mladenović je naš današnji gost. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Bojan Staš. Kako ste prvo sa zdravljem? Je li ovo drvete? Drveo. Eto, dovoljno sam rekao. Da. Zadovoljstvo je naše, zato što ste danas sa nama. Da ne dužimo mnogo, izbori 2022. godine, Zdravko, približavaju se 3. april. Neko pred mišljenje o njima, ovako generalno, za početak. Ovi izbori su jedna važna prekretnica, čini mi se, da se vidi u kom će Srbija pravcu ići dalje. Dakle, ovi izbori dolaze posle 10 godina vlasti Srpske napredne stranke, ja mislim 10 najboljih godina sigurno od početka višestranačja do danas. I prosto ovo zaista treba da bude negde prekretnica u smislu da li će ova država, a ja sam sasvim siguran da hoće, i da li će ljudi odabrati ovaj kurs koji u ovom trenutku znači upravo ono što je i predizborni slogan našeg predsjednika Aleksandra Vučića, a to je mir, stabilnost i na samom kraju, naravno, personifikacija mira i stabilnosti, to je predsjednik Aleksandra Vučić. Dakle, izbori koji na prvi pogled ne donose neku veliku neizvjesnost, ali svakako jako značajni u smislu, kažem, da bi se prosto taj kurs Srbije koji je sasvim sigurno u ovom trenutku jako dobar i jako povoljan, bez obzira na sve ove turbulencije koje su nas dočekale ne našom krivicom, čini mi se da je jako važno da na ovim izborima građani potvrde upravo to, da su za mir, za stabilnost, za jednu državu koja nezaustavljivom brzinom ide napred i da sve ono što su možda, da kažem, ti izazovi koji su eksterni, koji nisu došli sa naše strane, iz naše države, da ćemo mi prosto kroz te izazove, to je prosto negde garancija da ćemo mi kroz te izazove da prođemo onako što manje oštećeni, jer svakako mislim da ćemo pričati verovatno o tome i nešto kasnije, ova kriza je uzdrmala ceo svet, nemoguće je da ne ostavi posledice nigde, dakle nekakve posledice svakako mora da ostavi, ali da te posledice budu što manje po našu zemlju, a mislim da tu država u ovom trenutku zaista radi jedan izvanredan posao, ali o tome ćemo, nadam se, nešto malo kasnije. Gospodine predsjedniče, ja moram da vas pitam, znači moram da vas pitam o ljudima sa druge strane duge, eto tako da ih nazovem, da ne bude nešto pežorativno. Odakle potreba čoveku da mrzi svoju zemlju? Pa znate kako, to je, kako da vam kažem, nije to neki naš izum. Mada je kod nas se vrlo često, možda je to kod nas bilo ekstremnije nego na nekim drugim slučajima. Dakle, izraz peta kolona je nastao davnih dana, jel? Znači, još u predvečerje Drugog svetskog rata i nije to nepoznat pojam. Dakle, vi ste od uvek imali snage koje negde prosto, kako da kažem, ajde ja bih sad tu možda bio nešto blaži, ne u smislu da mrze svoju zemlju, ali da apsolutno ne vole dovoljno svoju zemlju, odnosno da im je milije, jel, sve ono nešto što je tuđe, a naše, da kažem, sve ono što je ovoj zemlji lepo, a mnogo toga ima lepog i za mene ona jeste najlepša na svetu, imate uvek nekako potrebu da pocenjujete i da se stalno pozivamo na nešto avangardno, zapadno, što je ne znam kako bolje ili kako već u odnosu na to. Vi imate i u ovom trenutku i u ovom slučaju, dakle, kad kažete s one strane duge, lep izraz zaista, vi imate zaista jednu grupaciju ljudi koji imaju tu takvu potrebu. Dakle, prosto potrebu da na svakom koraku, hajde upotrebit ću taj izraz, ogovaraju svoju zemlju, da negde stavljaju, da kažem, kamičak u cipelu u nekim teškim trenucima. Znači, ljudi koji jednostavno nemaju dovoljan osjećaj odgovornosti, da je država nešto što je mnogo veće i od nas i od njih, i od svakog pojedinca, i od svake grupe, i od svake stranke u ovoj zemlji. E, taj nedostatak odgovornosti čini mi se da su ljudi prepoznati, ono što je jako važno. Znači, vi ćete uvek imati takve grupacije i to nije ništa sporno, ali je sporno ukoliko te grupacije u nekom trenutku dobiju šansu da
preuzmu odgovornost. E onda to postaje opasno. A čini mi se da narod u ovoj zemlji i dalje jasno prepoznaje takve i odvaja na jednu stranu žito, na drugu stranu kukolj, i mislim da u tom smislu zaista da je svest kod ljudi apsolutno sazrela i na jednom visokom nivou. Gospodine predsjedniče, i o tome ćemo nešto malo kasnije, rad lokalne samouprave, najznačajnija dostignuća poslednjih 6 godina, ja bih rekao, da li sam u pravu? Pa, ajde, dakle, takvo pitanje i to kad krenem da pričam o tome je prilično nezahvalno. Sad ja treba ovde sam sebe da hvalim, jel? Ali postoji nešto što su fakti. I sad, ako pričamo sad već potpuno odvajamo, jel, rad lokalne samouprave, kako da kažem, izbori nisu, predsednik je upotrebio jedan lep izraz, izbori nisu dečja igra i država nije igračka. Takođe, u izbornom procesu i kad birate nekog ko će da vas vodi, svejedno da li je to na republičkom, na pokrajinskom, na lokalnom nivou, ljudi tu ne treba da se postavljaju kao navijači, nego prosto postoji ono što ste vi uradili ili niste uradili. Meni se čini da za ovih prethodnih 6 godina mnogo toga je urađeno, i sad na stranu da li mene neko lično voli ili ne voli, da li je to, da li sam mu simpatičan, pa sam, ne znam, malo ćelav, pa sam malo klempav i ne znam, nešto mi fali, ali postoje neke stvari koje su fakat i ja ih vrlo često pominjem i apsolutno sam ponosan na to. I uvek ću biti ponosan na to. Kad sam ja došao na čelo opštine 2016. godine, 15. jula... Je li bilo malo straha, izvinite, onda kad ste došli? Pa ja nisam iskren da budem znao baš šta me čeka. Znate kako, to postoji jedan moj kolega je to prokomentarisao, ne postoji škola za predsednik opštine. Znači, vi se ne školujete da dođete na mesto predsednik opštine. Dakle, ja sam profesor matematike po vokaciji, radio u školi, bio direktor srednje škole u Batočini, i onda dođete na mesto predsednik opštine gde mi je nešto potpuno novo. Nisam imao strah, ali iskreno budem, nisam znao baš šta će sve to mene da sačeka. A sačekalo me recimo 260 miliona dinara duga. Ako pogledamo da je budžet opštine Batočina bio u tom trenutku negde oko 320 miliona dinara, dakle, opština Batočina je bila dužna skoro jedan ceo budžet. Taj budžet ima, naravno, u njemu su sredstva i za investicije, za infrastrukturu, za škole, za predškolsku ustanovu, za kulturu, za sport, za verske zajednice itd. itd. I vi sad imate neke realne troškove koje morate, naravno, tu su redovni troškovi za struju, za uličnu rasvetu, za održavanje vodovodne, kanalizacione mreže, puteva itd. I sad vi sve to trebate da podmirite, a s druge strane znate da ste dužni 260 miliona dinara. Posle, evo, samo 6 godina, nepunih 6 godina, taj dug je sa 260 miliona dinara smanjen na 30. Dakle, pazite, nije to duplo. Nije to ni 3 puta smanjen dug. Znači, taj dug je smanjen 9 puta. I to je, ja sam to jednom rekao onako u šali, pa u stvari polu šali, polu zbilji, ja sam se više puta osjećao ne kao predsednik opštine, nego kao stečajni upravnik. Znači, dođete u opštinu u kojoj ne znate više gde je sve šuplje i gde je bušno. Komunalni sektor ne postoji. Sve ključne komunalne aktivnosti, vodosnabdevanje, kanalizacija, isporuka toplotne energije, iznošenje smeća, sve je to dato drugima da upravljaju. Kad vi imate opštinu koja nema ingerenciju niti nad jednim od ove 4 najvažnije komunalne delatnosti, onda se postavlja pitanje da li ste vi uopšte i opština? Šta su ingerencije generalno te lokalne samouprave? Onda smo mi počeli polako, postepeno, dakle, korak po korak, da, naravno, vraćamo dugove. Je li bilo oponenata? Pa oponenata je, kako da vam kažem, još nisam ni stupio na funkciju predsednika opštine, oponenti su bili jako glasni, glasni su i dan danas. Ja sve manje obraćam pažnju na to, ali, kako da vam kažem, koliko god da su glasni, ne mogu da zaustave i da... Niko ne može da spori ovu činjenicu koju sam vam sad rekao. Sa 260 miliona dug smanjen na 30. Sad vi možete da pričate što god hoćete, ali to je činjenica. To je činjenica koja je lako proverljiva. Za sve to vreme investicije u opštinu Batočina se mere stotinama miliona dinara. Naravno, uz veliku pomoć vlade Republike Srbije,
Ja sam 2016. Postao predsjednik opštine kada je predsjednik Aleksandar Vučić bio premijer vlade Republike Srbije, pa je nakon toga postao i predsjednik i zaista uz veliku pomoć države, znači vlade, predsjednika i tako dalje, mi smo vratili dugove i umeđu vremenu realizovali neke ozbiljne, velike, ogromne infrastrukturne projekte koji su potpuno izmenili sliku Batočine. I tek će da je menjaju. Kako da vam kažem, 6 godina je za onakvu situaciju nedovoljan period da bi se video pomak. Mislim da ćemo, onako kako bih to najslikovitije rekao, dakle, plodove tog rada odgovornog ćemo početi da beremo tek 2022. 2023. 2024. i onih godina tamo kad više niko neće moći da zaustavi taj proces. Nikad više niko neće smeti, kako da vam kažem, kad vi jednom prvi put posle eto koliko godina dati deci stipendije. Nikad to ranije nijedna vlast nije davala. Znači, vi prvi put date deci stipendije, školujete neku decu, nikad više to niko neće smeti da im uzme. Kad jednom povećate tu jednokratnu, recimo, pomoć majkama za novorođenu decu sa 8.000 na 20.000, nikad više niko neće to da smanji sa 20.000 pa da vrati na neki manji iznos. Dakle, postoje te neke stvari koje, kad uđete u taj jedan pravi kolosek, to više nikad niko neće smeti da vrati na onaj pogrešan. Ima ona izreka, kad uđete jednom u pogrešan voz, posle su sve stanice pogrešne, ali tako? E, na svu sreću, ja mislim da smo mi te 2016. u poslednjem trenutku, da se samo podsjetimo da već od 2012. do 2016. u 85% opština u Srbiji je vlast bila upodobljena republičkoj. Mi smo 4 godine od 2012. do 2016. izgubili, nažalost. I dok su drugi već ozbiljno uzimali odnosno realizovali projekte preko države, preko republičkih institucija, mi smo kaskali. I čekali, opština se sve više i više i više i više zaduživala. 2016. pred izbore, pre no što će ova štetočinska vlast DS-a otići, oni su uzeli kredit od preko 60 miliona dinara. Pokušavši na taj način da kupe, jel, nove 4 godine. Oni nisu uspeli u tome, ali dug ostao. I taj dug smo na svu sreću vratili. To je bio samo jedan od kredita. Imali smo, kad sam ja došao, imali smo 4 kredita. 3 prema poslovnim bankama, 1 prema fondu za razvoj. Sva 4 su vraćena. Tih 30 miliona o kojima ja pričam, to je dug prema javnom komunalnom preduzeću vodovod i kanalizacije iz Kragujevca, koji je tad bio 103 miliona dinara plus neka kamata izmišljena koju smo plaćali. E, i taj dug od 103 miliona dinara smo sveli na 30. Postavlja se pitanje, je li radila nešto ta vlast pre vas? Pa jeste, radili su. Pa šta su radili? Pa to što su radili, uglavnom su radili iz kredita, iz zaduživanja i tako dalje. Znači, nije to bilo realnih prihoda. Jesu imali nekih razvojnih projekata, nekih, šta ja znam, ideja za budućnost i tako dalje, tako dalje? Apsolutno mogu da kažem ne. Znači, mi pričamo o tome da je, eto, 2004. godina do 2016. godine jedna jedina velika stvar koja je urađena, i to ne njihovom zaslugom i zaslugom tadašnjeg, mislim da je bio ministar ekonomije ili privrede ili financije, nije sigurno Mlađan Dinkić, došla je fabrika Grah automotiva u Batočinu. I to je dakle jedina stvar za tih 12 godina. Velika stvar, da se ne lažemo, ali opet hoću da kažem da to nije njihovom inicijativom. To je bilo u tom trenutku apsolutna zasluga Mlađa Dinkića i subvencija države koja je u tom trenutku davala, čini mi se, da li beše to bilo 10.000 po radnom mestu i tako dalje. Znači, to je jedini uspeh te vlasti za 12 godina, ako može da se nazove uspeh, ali dobro, zadesite se na tom mestu, pa je to. S druge strane, sve što se radilo, opet vam kažem, Batočina ima zaista jedan lep trg, taj trg je... jeste jedan od najlepših sigurno u Šumadi, ali taj trg napravljen iz kredita fonda za razvoj. Ulice su asfaltirane iz kredita koji su uzimani od poslovnih banaka. Znači, sve što se radilo, radilo se iz kredita. I onda, kažem, vi dođete, da ne pričamo o tom uništavanju komunalnog sektora, to je jedna posebna priča koja bi mogla da, ja bi o tome mogao pričam danima. Znači, kako trebate da budete majstor da potpuno uništite komunalni sektor. Potpuno, dakle, ne postoji, nemate više vodosnabdevanje. Ja se sećam, ja sam bio odbornik lokalne vlasti od 2001. do 2004. godine,
I u tom periodu je naše javno komunalno preduzeće, kad smo mi te 2004. godine, ja sam bio, kažem, običan odbornik tad, ali kad je ta vlast, čiji sam ja bio odbornik, napustila kormilo 2004. godine, Duprema vodovod je bio nekih, čini mi se, 5 ili 6 miliona. Pa ste vidite, to za 12 godina sa 5-6 miliona naraste na 125-6 miliona. Dakle, to je jedna ozbiljna katastrofa u koju su oni uvalili sve meštane opštine Batočina i... Gde su znali to obični ljudi? Pa jedan deo je znao, drugi deo, kako da vam kažem, oni koji nisu znali, mi smo se trudili da dopremo. I evo, ova emisija je sad taj, da kažem, neki deo gde pričamo o radu lokalne samouprave, je takođe jedan pokušaj da negde ljudima zaista to objasnimo. Znate kako, vi imate jedno selo u opštini Batočina gde se pred te izbore 2016. Asfaltira, čini mi se, neki 15-16 kilometara, samo u tom jednom selu, 15-16 kilometara lokalnih puteva i ulica, onda oni kažu, a to je nama naš predsednik asfaltirao. To je, za to je podignut kredit od 60 miliona dinara. I taj kredit smo mi vratili. Dakle, nije on to čovek sad bio na vlasti pa on vratio. Ne, mi smo vratili taj kredit. Ajde, ja bi to mogu da razumijem da je taj kredit bio prvi. Pa okej, nisi dužan pa si uzao 60 miliona. Ne, ti si u tom trenutku već dužan samo vodovodu 124 miliona, dužan si za trg, dužan si za... I ti opet uzimaš kredit i asfaltiraš puteve. Nažalost, kako da vam kažem, neki ljudi su to razumeli, neki ljudi nisu razumeli, meni je jako važno da se istina kaže. Kako će sad ko tu istinu da shvati, to je već na njemu, ali ja kažem, znači, potpuno mi je ne samo savest čista i mirna da sve ovo vreme, svih ovih 6 godina unazad, smo se borili i uspešno izborili da jednu opštinu koja je bila pred potpunim finansijskim kolapsom stabilizujemo. A sad, ko to shvata, imate ono, to sam hteo malo pre još na početku da kažem, to je moj stari izraz od pre, ne znam, 15 godina, kad dođu izbori, ja kažem, ljudi, budite birači, a ne navijači. Nije ovo fudbalska utakmica. Znači, ovde prosto ljudi moraju da se opredelju između nekih programa, između nekih dela i praznih priča. Nažalost, ima mnogo ljudi koji su navijači. Da li je Republika prepoznala sve to što ste uradili za Batočinu? Da, da, apsolutno da, i ja zaista, znači, tu saradnju sa republičkim institucijama, sa vladom Republike Srbije, s resornim ministarstvima, sa predsjedništvom, zaista mogu kažem da nije bilo te pomoći države, ne znam kako bismo se izborili. Niko od nas nema, koja god da je lokalna samouprava u pitanju, nije važno, mi smo, kako kažem, mi smo... Većina lokalnih samouprava u Srbiji ima između 7, 8 i 15 hiljada žitelja. I većina tih lokalnih budžeta je od 350 do 500 miliona. Svi mi ne bismo mogli, mi možemo da živimo, odnosno da životarimo sa opštinskim budžetima. Ukoliko nema ozbiljnih projekata koje podržavaju resorna ministarstva, koje podržava vlada, nema tu razvoja. E, to je ono na čemu sam ja veoma zahvalan i vladi i predsedniku i svima koji su nam pomogli da se, ne znam, ajde da krenem od autoputa Batočina-Kragujevac, koji je u potpunosti završen, to je kaskalo još, ne znam, od Verice Kalanović, Nipa 2000 i ne znam koja je to već bila, 4. ili 5. godina, konačno je autoput završen, dakle, povezani smo sa Kragujevcem, tako je, znači, apsolutno za ponos, povezani smo s jedne strane sa Kragujevcem, s druge strane sa autoputem, lokalni putevi, put Badnjevac-Sipić urađen posle, ne znam, 50 ili 70 godina čekanja i raznoraznih obećanja, dakle, spojili smo opštine Batočina i Rača najkraćim putem preko dva sela naša, Badnjevca i Sipića, sportski tereni, rekonstrukcija osnovne škole Sveti Sava u Badnjevcu, dakle, to su sve projekti koji se mere da ne zaboravim, izgradnja primarne vodovodne mreže u selu Brzan. Znači, počeli smo da rešavamo te najvažnije infrastrukturne probleme, tu prvenstvo mislim na komunalnu infrastrukturu. Ali opet hoću da kažem, to je tek početak. Samo izgradnja sekundarne vodovodne mreže u selu Brzan košta negde oko 2 miliona evra. I to po onim nekim starim cenama pre ove svetske krize. Dakle, 2 miliona evra je
60% našeg budžeta. To je jasno da ne može da se uradi nikad iz opštinskog budžeta, niti iz kredita. Takve projekte mora da radi država. A na svu sreću, država nam je u ovom trenutku stabilna i ima sa svim dovoljno novca da takve investicije mogu da se urade. Od 1200 testiranih uzoraka, čiji su rezultati stigli u sredu do 20 sati, 80 osoba je bilo pozitivno na COVID-19. U pitanju su 59 osoba iz Kragujevca, 11 iz Aranđelovca, 2 iz Topole, 3 iz Rače, 4 iz Knića, nijedna iz Batočine i jedna osoba iz Lapova. Navodi su izveštaj Instituta za javno zdravlje u Kragujevcu. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1999. godine snage NATO počele su vazdušne udare na Jugoslaviju. Vlada Jugoslavije proglasila je ratno stanje. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 2021. godine umro je Vlastimir Vlasta Velisavljević, poznati glumac. Odgovornost i ozbiljnost su ključne reči. Srbi i srpski narod uvek su se borili za slobodu. Danas je prava i najveća sloboda to što možemo da se borimo za naše interese. I za sve ovo što smo uspeli do danas, zaslužni ste vi, poštovani građani Srbije. A ono što obećavamo, to je da će prosečna plata u Srbiji u narednom periodu biti veća od 1000 evra i prosečna penzija veća od 500 evra. I zato su izbori važni. NATO agresije koja se desila našoj državi, ona je imala dalekosežne posljedice, od uništavanja ljudskih života, preko uništavanja naše ekonomije, do uništavanja zdravlja. Ne samo da su nam isporučili 15 tona osiromašenog uranijuma, nego su gađali sva postrojenja i sve fabrike koje su se nalazile na listi hazarda. Zato je važno da čuvamo naš narod i našu zemlju, da pokušamo sve da u ovim teškim vremenima zaštitimo interes Srbije. I zato treba glasati za listu broj 1 i treba glasati za predsednika koji je našao način kako da nas vodi stabilno u budućnost. U svetu kome nema principa i morala, mi moramo da čuvamo naš moral i principe međunarodnog javnog prava, rekao je predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić i dodao da Srbija mora da čuva mir i stabilnost i da razmišlja o svojoj deci. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić položio je venac na spomen poginulim borcima 125. motorizovane brigade. Vremenska prognoza. Sutra u Lapovu sunčano vreme, temperatura od 2 do 18 stepeni.